Akciju krečenja COVID ambulante u Staroj Pazovi organizovali su članovi Rotaract kluba iz ovog mesta. Simbolično na Dan planete Zemlje odlučili su da ulepšaju okolinu, ali i da utiču na ekologiju, te su upravo ispred ove ustanove zasadili drvo jorgovana. Što se tiče krečenja, to je jedna akcija koju mi nastavljamo. U suštini to je naša prva akcija Rotaract kluba, gde smo mi krečili i drugi objekat Duše doma zdravlja. Danas krečimo COVID ambulantu zajedno s našim Rotary klubom. To je akcija, pošto Rotary i Rotaract sarađuju sa Domom zdravlja, generalno sa zdravstvom, mi smo odlučili da to opet danas uradimo i da okrečimo COVID ambulantu i da im pomognemo na taj način. Kako bi uspešno COVID ambulanti obnovili izgled i uklonili brojne grafite, u pomoć su pozvali članove Rotary kluba, čiji su podmladak, kao i profesionalne molere. Brojne akcije su iza, ali i ispred ovih mladih i vrednih ljudi. Možemo sada da najavimo akciju koja je trenutno u toku. To je akcija Jedan cvetak za početak. To je naša tradicionalna akcija koju već treću godinu organizujemo, koja ima za cilj da, ona se sada više bavi malo zaštite životne sredine i ekologijom, prodajemo semena cveća i od novca koji sakupimo doniramo sadnice. Tako smo prethodne, znači pre dve godine, donirali sadnice u vojačkoj školi Milan Hačić. Takođe planirano je da se održi predavanje koje je posvećeno osobama, znači gluvim i nagluvim osobama, ali trenutno nemamo nikakve konkretne datume, ali pozivam vas da pratite naše društvene mreže i da saznate više o tome. Saradnja Staropazovačkog doma zdravlja i Rotary kluba na visokom je nivou, ističe direktorka doma zdravlja doktorka Svetlana Dudić. Veliki broj pacijenata je prošao kroz ovu ambulantu u tom najgorem periodu COVID-a, tako da je zaista bila neophodna rekonstrukcija ambulante i oni su to sami prepoznali, sami su predložili i ovo je, da kažem, prvi korak. Postoji još i druga faza gde će biti oslikavanje murala i to će zaista predivno izgledati i zaista jedno veliko hvala u ime svih zdravstvenih radnika ove ustanove. Uz sunčan i topao dan i ova akcija uspešno je privedena kraju, a iz kluba najavljuju mnoštvo dešavanja te dodaju da COVID ambulantu očekuje još lepih promena.